Držim čašu. Znam ja za to. Znam ja za to. Evo, sad mogu da se odvijem od nje. A, ali možete i da je ovako, a? Pa sad nisam siguran da bi sad mogla. Neka ste mogli. Jesam. Koliko imate godina? 74. Stvarno imate 74? 74. Dobro, nema. Dobro, nema baš punih, ali 73,5. 73,5. Jeste lepe godine? Jesu. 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 Što su lepe? I kakve su, takve su. Ne bi se vratio ni jedan jedini korak unazad. Ne. Ne. Dedu, nisam imao babu. Nisam imao oca, nisam imao majku, nisam imao brata, nisam imao sestru, nisam imao... Nego sam eto tako išao. Od rođaka do rođaka, od doma do doma, od... tako. Moja majka je sahranjena u grobnici u Pljevljima na jednom Brežuljku koji je dominantan u zajedničkoj grobnici. Nisu ni Nemci, nisu ni Italijani, nego naši ljudi. Sada ti? Naši ljudi. Dobro. I onda su je ubili. Ma nisu je ubili, nego su je zaklali. Mislim. Jer to ni Nemci, ni Italijani ne bi uradili, a naši bi. Jer se mi u sebe koljemo, naravno. Po starom dobrom običaju. Godine su mi bile potrebne. Da nađem... opravdanje za moje roditelje. Meni ni dan danas, sad kad imam decu, kad imam unuke, ne može da bude jasno da neko žrtvuje svoj život i život troje dece. Imali su tada dva sina i ćerku, da ih ostave na milost i nemilost tuđim ljudima da odu u rat, u revoluciju, da bi se izborili za svoje ideje. Koje su to ideje? A naravno, akciji ste dobili udarničku značku, znači imali ste talenat, te muške poslove i to. Ali to udarnička značka nije bila talenat, nego rmbanje, snaga. Pobegao sam prvo u poeziju, pa ni ona nije mogla da me sakrije od sveta. E, kad sam se popeo na bin i kad sam se sakrio iza zavese, onda sam tu bio bezbedan. Ja se još uvek ne osjećam bezbedno. Jednostavno nisam savladao život van literature i svojih uloga. Valjda nemam talenat. Nemam talenat za život. Imam za uloge. Ja sam u kafanama provodio mnogo, to su bili moji najvažniji univerziteti. U ono vreme kad sam se družio sa Miroslavom Ilićem, iako je on dosta mlađi od mene, pa smo krčmili mladost iz stada po kafanama i prodavali konje i volove. I volili devojke iz grada. Ja govorio poeziju. Najviše sam volio da se družim po kafanama sa Tomom Zdravkovićem, a on je voleo da sluša kako ja recitujem ljubavnu poeziju, a ja da slušam kako on peva. Kasnije, kako sam ušao godine, onda sam prestao da govorim ljubavnu poeziju, jer malo je neprimereno. Ja? Da. Zreli muškarci ne govore ljubavnu poeziju? Ko? Zreli muškarci. Pa neki govore, neki se zaljubljuju sa 60 godina, pa izigraju posle majmune, a šta ja da radim, mislim. Znaš, mislim, nije to preporuka koju bi ja sebi preporučio. A vaše supruzi, šta ste govorili? Ništa. Ništa. Njoj se govorio istinu. Tu na zemlji može se napraviti nebo. I nije potrebno da umreš da bi došao na njega.
Pošto mi probijamo sve termine sa ovom emisijom, mi se vidimo i naredne nedelje da nastavimo priču. Vraci sunca znoj na tvojim leđima i u očima sjaj. Zvezda što dogoreva nad srećnima, tužan kraj. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htjela da dotaknem samo u mislima taj završen. E sad nastavljamo priču od prošle nedelje. Ovo je gospodin Mišo. To je moj otac, Radomir. A vi ličite na majku? Jel? Pa, umešan sam malo. Tako, oči su mi više na osa. A ovo ste po senzibilitetu, po svemu ličim više na majku. Na majku? Da. Imam talenat, majko. Uj, ovde ste dobar frajer, Mišo, moram da vam kažem. Dobar frajer ste ovde, mnogo dobar. Kako ste imali ovde godine? 30... oko 38. Uf, mladoliki ste. Ko je ovo prestao? Ne sjećate se. Kad su cvetele tikve. Aha. Ljubiša Jovanović, Ljuba Tadić, Mihajlo Janketić, Ljuba Vrapče. Kako je to bila jedna zanimljiva predstava, Bože. Skinuta se repertoara. A drznula se da govori o Golom otoku i o Infobirovu. Evo, to je, recimo, to dok sam... 18 meseci sam se bavio boksom. 18 meseci? 18 meseci sa najvećim stručnjakom Bogdanovićem Duškom. A izvinite, kakav je naslov? Volao bih da me neko s pravim razlogom ubije. Ne razumem. Ne, to je... Neverovatno jedan ružan naslov, rečenica koja je izišla iz konteksta. Sećam se da sam se zbog toga jako sekirao. Bila je priča o tome, nije strašna smrt. Dobro. Nije strašna smrt. Nije... Ko je god učinio neki zločin, ko je napravio nešto strašno i ko je ubijen sa razlogom, zato što je zločinac, neka bude ubijen. Mene možeš kazniti doživotnom robijom ako ukradem kilo jabuka. U tom smislu je taj bio intervju. Aha, oni se izvukli iz konteksta. Ovo je moja čerka, ljubimica Milica. Aha, to je najstarijak čerka. Nije nego najmlađa. Najmlađa. Na moje unuče. Imao sam 51 godinu kad se rodila. Kad ste rodila, da. A ovo je Stalin. Staljina. Igrao sam Staljina. Čekajte, Iva je balerina, Milica je... Milica je sad pred diplomskim na Fakultetu dramskih umetnosti. Marko je diplomirao glumu. I Marko je već, da. Ja sam glumac. Žena je glumica, Iva balerina, svi smo vezani za scenu. Jedno jedino, moj najstariji sin Radomir, on je policajac. Stvarno? Da. I šta mu kažete kad sedite na porodičnom ručku? Ga pitate nešto? Ili samo pričate o umetnosti? Ne. Imamo mi druge teme. U mojoj kući se uglavnom ne priča o pozorištu. Ne? Ne. A je se priča o tome, dolaze do vas glasine da sad kad gledamo vašeg sina koji osvaja i nagrade, koji je divan i tako dalje, da kažu da je odličan glumac, da je možda i bolji od tate i da je zgodniji od tate. Da li su do vas došle te glasine? Ima
Ima jedna zanimljiva priča, još kada je počinjao svoju karijeru Marko, taj koji je lepši i talentovaniji od tate. Bio je mali, igrali smo Baštu sljezove boje u jednoj fantastičnoj adaptaciji Koprivice, to napravio divnu Dušku Radoviću. Pa onda režirao Milan Karadžić, mislim, sjajan jedan. I prvi put u istoriji pozorišta Duška Radovića, mi smo sa tom predstavom Bašta sljezove boje Branka Ćopića otišli na Sterino pozorište da se takmičimo. Ajde, neću da pričam to. Ma pričajte mi! Pričajte mi. I sad, velika čast za pozorište Boško Buha i tako dalje, i tako dalje. I završi se sedno pozorje. Kako sam se bio razočaran. I kaže mi predsjednica žirija. Dobro. Kaže, Mihajlo, tvoje ostvarenje Deda Rade je definitivno najbolje glumačko ostvarenje na ovom pozorju. Za Sterinu nagradu. Ali kako da ti damo Sterinu nagradu za dečiju predstavu? Nisam to mogao da razumem možda. Dobro, nije bitno. Bude festival u Mladenovcu. A i mi se izborimo i za tu kvalifikaciju i odemo sa Baštom sljezove boje. I gle, završi se ta manifestacija i glavnu glumačku nagradu dobije moj sin Marko, a za režiju moj dragi Jagoš Marković, koji je vjetaman, tako volim ga ko sina. A veliki cinik, divni intelektualac, inače moj prijatelj, Muci Drašković, na jednom prijemu pozdrav, kaže, a šta je, Mihajlo? Kako podnosiš, bolji ti je sin glumac od tebe. Pa ja kažem, znaš šta Muci, da ti kažem nešto ovako iskreno. Ja godinama čekam da neko bude bolji od mene. Nema ga, pa pošto ga nema, rekao, ajde da ga napravim. Tačno. Eto, to je odgovor, u stvari, tačni za to. Lepo ste vi to napravili. Da kažete, Mihajlo, ko vas zove Miša, ko vas Mihajlo? Kako vas zove Svetlana? Svetlana me zove isključivo Mihajlo. Isključivo. Deca, tata ili Ćao? Deca, Ćako. Ćako, stvarno. Ne Ćale. Ćako me deca zove, Ćako. Aha. Ne, tako je. To su opet oni deminutivčići. Kako vi najviše volite? Kada vas oslovljava se gospodine Janketić ili Miša? Kako se dobro osjećate? Da ti pravo kažem, u posljednje vreme sam uhvatio sebe da se predstavlja Mihajlo Radomirov Janketić. Stvarno? Majke mi moje. Nekako me ništa, te nadimci, to Miša Janketić, to je moje umetničko ime. A kako sam stari, nekako, uvek kažem, i tako se i potpisujem. Mihajlo Radomirov Janketić. Jeste rođenje unuka slavili grčki ili srpski? Rođenje unuka? Ili dostojanstveno kao deda, ništa. Nekako... Kakav je osjećaj? To je bilo neverovatno. Moj unuk je došao u kontinuitetu. Kako kontinuitetu? Tako, ovako. Rodilo nam se jedno dete, pa onda drugo dete, pa treće dete, pa četvrto dete, pa onda ti raznosi. Pa je došlo i peto dete. Kao ono? Ne, ne, neverovatno. Ja njega nisam doživljavao kao unuka. Nego razlika između moje najmlađe čerke i njenog najstarijeg brata je duplo veća nego između njega i mog unuka. Tako da sam to nekako ga nisam doživio kao unuka, nego kao nešto, eto tako, neki kontinuitet. A i redosled je sin? Pa ne. Muško, žensko? Bilo je, ja i Svetlana imamo jedan fin, sin, čerka, unuk, unuka. I onda ja sad pričam moje ženi, e vidi, sad nas ima osmono. Naš četvorica dečaka i vaš četiri devojčice. Devojčice. A čuvate ona pisma što ste pisali Svetlani kad je ona imala 16-17 i kad vas nije volela, nego
Tako je trebao da vas zavoli. Čuvate ta pisma? Gde su ta pisma? Ja ih ne čuvam. Ja sam jako malo pisama u životu napisao. Napisao sam joj nekoliko, dok je bila u Sankt Peterburgu, u Leningradu. Aha. Dok je učila bale. A jesi bila strastvena, ljubavna ili onako malo sa zadrškom? Pa pita, recite mi. Kombinovano. Dobro. Kombinovano. Pa sad, mislim, sad malo je to delikatno, ali ja sam bio mnogo iskusniji od nje. Ona je imala 22 godine kad smo se venčali. 22, a ja 34. 34. To sad i nije neka naučna razlika. Kako nije? Šta sam rekli njeni? Sad, ali onda je bila razlika. Onda je bila ogromna. Je. Da. A su njeni bili očajni. Balerina udaje se za nekog Janketića sa severa Crne Gore, 12 godina stariji. Pa, živjela je sa majkom. Nije bila baš izuzetno srećena. Prati kako. Kako da bude? Sve je pokušala da je odgovorila. Zamisli da je vama Viva, dođe Milica, tako neki 12 godina stariji glumac. Pitala me je sad. Ove godine moja Milica, ljubimica, najmlađe moje dete, napunila 22 godine. I šta kažeš? Kaže, ajde sad, evo, naša Milica ima 22 godine, kao kad si ti upao u Sarajevu, u stan moje majke, pa me uzeo. Kako bi ti sad reagovao da tako dođe jedan čovek koji ima 34 godine da traži tvoju Milicu? Pa nisam je sačekao dok rade izgovori. Rekao sam mi, na šta? Mogu bi da uđe, a živ ga izazio ne bi. Tačno. A da vas pitam, pričali smo na početku intervjua da je negde ta zavesa pozorišta neka vaša brana. Ono što je meni uvek fascinantno kad gledam pozorišnu predstavu, onda ako je odlično, onda mi svi aplaudiramo i taj glumac onda ode negde kući. Kako se čovek spušta posle tolikog obožavanja i aplauza u neki normalni život? Ode u sobu i bude sam u krevetu čeka. Šta se to dešava? Ne. Mi svi imamo užasnu potrebu da posle predstave produžimo to zajedništvo. Ja se ne sjećam, sem kad je bilo baš nešto da sam morao da putujem nekim kasnim vozom ili šta ja znam nešto, da sam ikad u životu posle predstave otišao kući. Imali smo ili svoj klub u Jugoslovenskom dramskom Bojana Stupiću, našu kafanu. I većina nas nikad ne ide. Većina. Ima je nekoliko koji uvek i stalno i redovno, čim se završi predstava, idu kući. I tačno se zna koji su to. Nas. Oni imaju neki drugi svoj svet. Oni to zanatski posmatraju. Oni? Zanatski to. Došli na posao, odradili kući, doma. Pa verovatno, ne znam. Ne znam šta je. Ali uglavnom većina glumaca ima potrebu da da ostanemo zajedno. I nije poželjno da nam se bilo ko priključuje, ko ne pripada toj našoj predstavi. I uglavnom, uopšte, malo pričamo ili skoro uopšte ne pričamo. Uglavnom, popijemo nekoliko pića. I tu i tamo prokomentarišemo neku scenu. Verovatno je potrebno da se vratimo, ajde da ga tako nazvemo, da ne bi mnogo mistificirali stvari. Ali čovjek kad uđe u predstavu, on napusti sebe. Napusti sebe. U nekim predstavama ne toliko baš sasvim, a u nekim predstavama, recimo, opasno napusti sebe. Veoma opasno. A kako opasno? Što je opasno? Opasno, ja se sjećam, recimo, kad sam igrao Dostojevskog, kad sam igrao Raskolnikova. Mnogo opasno. Treba mi mnogo, mnogo vremena mi je bilo potrebno da se vratim do sebe.
A to je najbolje u zajednici sa drugarima koji su tu učestvovali, neki mali doping. A uveče kada Srbija već decenijama, pa evo i ovih dana gleda vaše serije, zna se subota, nedlja veče, neke krickalice, neka pita i porodica sedi i gleda serije. Jeste vi nekad seli sa svojom porodicom i gledali vašu seriju koju igrate? Ma ne. A što? Ma ne. Ma ne. Jednostavno, ne znam se da se ikad to u životu desilo. Nikada? Nikada. To meni retko ko veruje, ali ja uopšte ne gledam to. Ja gledam, vrlo pomno gledam inserte za vreme snimanja. Da bi mogao da pratim neki kontinuitet lika. Jer uvek kad završimo neku scenu, onda odemo na monitor i onda svi grupno to pogledam. To je jedino moje gledanje svega što sam do se snimio. A šta je to? Skromnost? Stid? Ne, ma kako? Do sada, šta je? Nema to veze sa skromnošću. Ima veze... Ne mogu s ove strane da podnesem toliku ogoljenost. Ja to doživljavam kao izdaju svoje ličnosti. Ne mogu, jednostavno, nije mi primereno. Da preskočimo ono što glumci obično kažu, sekiram se jer uvek je moglo biti bolje i gore. Nije stvar u tome. Bar nije kod mene. Ja ne mogu. Drugo, kad bi ja sad sa svojom ženom gledao, recimo, neku moju dramu ili ovo, ja vrlo rado porazgovaram sa svojom decom i sa svojom ženom ako dođu, odgledaju neku moju presu, pa onda imaju oni nešto da mi kažu, onda to. Ali, recimo, naježim se, bukvalno se naježim. Muka mi je kad pročitam kako... Ogromna većina mojih kolega, pa sad i estradnih umetnika, pa i ovo, imaju u intervjuima jednu rečenicu, moja žena je moj najveći kritičar. Pa dođem, naježim se, dođem i da poludim. Šta će meni kritičar? Da je moja žena moj kritičar, pa ne bi sastigla sa mnom nedelju dana. Nema žešće, goreg, nemilosrdnije kritičara mene, ovog čoveka od mene samog. Niko ne poznaje toliko moje mogućnosti ni moje mane. Mene treba braniti od sebe. Nemoj da me kritikuješ. Voli me. Budi nežan prema meni. Obožaj me. Divi mi se ko Boga te molim. Da nekako izjednačim tu strašnu, večitu prisutnu sumnju, sumničavost. Svrsishodnost čitavog života ovoga čime se bavim. Kako je to što ima svrhe? I onda... Desi se to tako ponekad. Desi se ponekad da kažem pa dobro. Nisu to nagrade. Nisu to aplauzi. Nisu to... To je nešto... Sećam se ovako. To je nešto... Za vreme ovih pljačkaroških ratova, kako ih ja zovem, dobro, svi su ratovi pljačkaroški, ali mi... Ovaj naš pljačkaroški. Nemamo kohonec da to priznam. Bilo je strašno mnogo ranjenika, osakaćenih na VMA, gore. A sad moja divna, nežna, plemenita, prijatelj moj, imali smo tako neke lepe predstave, recimo Rade Đurići, i ona je uvek tako, ona je uvek želela da to mi idemo tako, pa da oni tamo imaju neki amfiteatar. I onda su došli, ispunili su sa tim ranjenicima, neko bez ruke, neko bez oka, neko bez noge, neko u čalmi, neko ovo, neko ono. Ispunili su ti ranjenici, taj prostor. A onda su sestre u kolicima dovodile ove teške ranjenike i ispred mene ovako u kolicima stoji dečak godina moga sina starijeg
koji nema obe ruke i nema obe noge. I mi smo govorili jednu veselu priču, mome kapora, rade napravili divno da ptaću, bez, to je 0-11 sa igranjem, pevanjem, glumom, to je veselo, to je onako nešto, da bi njih možda malo... Rade jedno, dva, tri puta tokom izvođenja predstave, morala da ide, da ode iza scene. Pa sam ja nekako ispunjao, jednostavno, verovatno nije mogla da izdrži. Ja sam znao o čemu se radi, ja sam izdržao do kraja. E sad, zbog čega ovo pričam? Zbog toga što smo kasnije ušli među te ljude i onda sam ja prišao tom dečaku. Dečak koji je bez obe ruke i bez obe noge. I on meni kaže, mogu li da vas poljubim? Znate, ja 8 meseci sam osvanuo ovakav kakav sam sada. Nije bilo sata, nije bilo sekunde, nije bilo sna, nije bilo ničega da ja sam mogao da se oslobodim, da nisam svestan ovoga moga užasnog stanja. A najstrašnije što ja ne mogu ni da se ubijem. E, trebalo je to izdržati. Ali kaži mi, hoću da vas poljubim. Zato da vam se zahvalim. Zato što prvi put posle ovih 8 meseci ja sam ovih pola sata, 40 minuta. Ni jednog jedinog trenutka nisam pomislio na sebe, ni jednog trenutka nisam bio u tom groznom stanju u kome sam i vi ste mi dali nadu da mogu da pronađem nešto, da mogu da ne strebi, da zaboravim ovu svoju muku i ovo stanje. Onda sam rekao, e pa Janketiću, ima razloga da se baviš ovim. Pa da je samo to, pa dosta je. Dosta. Da, dosta. I tako, nešto sam bio počeo, ja sam devijantan. Ajmo da vidimo kraj ove emisije koju smo pravili pre 5-6 godina, koji su svi prepričavali i koji sam ja mnogo puta prepričavala. Iskreno da vam kažem, mene uvek pitaju, kad mene intervjušu kolege, koji sagovornik je ostavio na mene najveći utisak i ja to nikad ne mogu da izaberem 300-400. Ne treba. Ali postoji ta jedna rečenica u vašem intervju koja je meni neke stvari prelomila u glavi i ja od tad to tako. Evo da čujemo taj kraj. Kada sam se taman kao dečak od nekih 9 godina ili 8 godina uspostavio sa nekim društvom u tom selu Šahovići u Crnoj Gori, i kada je došla kolonizacija, kolonisti su, došli su neki kamioni, pioniri, napunjeni slamom. Bila je jesen, možda čak početak zime. Trebalo je doputovati do Vrbasa, Sivca, Kruščića, Crvenke, nekim kompozicijama, nekim kamionima do Priboja, po uskim kolosecima, pa to je... I svi moji drugari najbliži su tog trenutka seli u te kamione i sa svojim otišli. Ja sam dugo, jako dugo za njima trčao tom cestom. Makar danas. Trčao. Odneli su mi mladost, odneli su mi radost, odneli su mi druženje, odneli su mi ljubav. I kad ih više nisam mogao stići, kad su oni već otišli tako daleko od moje snage da ih pratim, rekao sam da ih nikad neću zaboraviti. Da nikada neću zaboraviti ko sam, čiji sam sin. I da ću pokušati da nikad ne budem rđav čovjek.
Neću još ništa ospiti. Na kraju ovog intervjua plakala sam ja, plakao je Šanker, plakao je moj snimatelj, Tonac, svi smo plakali. Na kraju ovog neću da plačem, zaista želim da... da mi se ne skida šminka. Ali da vas pitam, ta odluka da ne budete rđav čovek, znači odluka da budete dobar čovek, jeste uspeli da je ostvarite? Jesam. Jeste? Jesam. Mogu da kažem ovako jasno i glasno. Jesam. I ne samo to. Nego mogu da garantujem da će moja deca biti dobri ljudi. Kako? Kako možete da garantujete? Naučite me. Oni su već dobri. Oni su već dobri. Ja veoma kontaktiram sa svojom decom. Mi smo... imamo dobru komunikaciju. Oni već liče na dobre ljude. I to je nešto najvrednije što sam u životu mome postigao. Oni tačno znaju gde pripadaju i ko su. I čija su deca, i čiji su unuci, čiji su praunuci. To je neka vrsta porodične obaveze koja se mora ispoštovati. I ja mislim da su na dobrom putu. Ovo je još bolji kraj od onog pre 5-6 godina. Da. Ako vi kao otac možete garantovati četvora dece da su dobri ljudi, da će biti dobri ljudi, skidam kapu. Voleo bih da poživim još malo da im svoje unuke nekako uputim ako je moguće. Hvala vam mnogo. Vidimo se za 5 godina. Ma za novu godinu da mi dođete u emisiju da opet da pričamo. Da. Jel može? Da. Neću ništa da obećavam. Obećajte meni. Što? Pa vidjet ćemo. O tom potom. Ajde. Važi. Možda pozovemo ponovo Biseru Veletalnić da nam peva Zlatni dan. Da. Hvala.